epohama uvrganja, ali su iz zamrzivača, viš. Sad smo ih odledili. I posolimo. Dodamo ovo, tu ćemo jajca. Staviš malo mlijeka, ako ćeš još nešto pohati, ima više. I onda uzimaš ko meso. Brašno. Operirao sam vrat prije koliko, 3 dana, tako ako vam nešto nije jasno, to je to. Brašno, jaje, mrvice i tako do kraja. Ja sam htio reći viš koliko su debele. To ti je malo više od 0,5 cm. Tava. Ulijemo ulje. Kad ulje zagrije, stavimo poh. Vidimo da li ulje zagrijeno. Uzmemo vrganje i udaraj. Uvijemo te klobuku još. Ovo tu. I ovo tu. A kako je bilo zamrzivaču, pa je samo dva klobuka. Isto koji meso, pa da peći s jedne strane, okrenut ćemo drugi. Sve strane bolje peći. Klobuk je deblji, njega zadnjeg okrenu. Znači, posebno 5 minuta se okrenu. Sad se peče još par minuta. Posebno 3 minute. Gotovo. Ovadiš van. Gasiš. I gotovo je. Boli me vrat, nema buši. Ajde, dobro teklo. A vi što je tako izgledano? Ko meso?